Dobro jutro, dobrodošli nazad. Nastavljamo jutarnji program. Temperatura polako u Nišu raste, već je 10 stepeni, a mi u nastavku govorimo o Svetskom danu zdravlja, na primjer, koji se obeležava danas, ali koliko se uopšte o zdravlju brine i koliko se brine o zdravstvu, to znaju najbolje one, medicinske sestre. Nemamo priliku često da ih ugostimo ovdje u studiju Zone Plus, ali ovoga jutra imamo najbolju. Sa nama je Žaklina Pajević, najbolja medicinska sestra, odnosno medicinska sestra godine. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Žaklina. Kako smo? Lepo nosite tu titulu? Lepo. Lepo, kako da ne, ali pretpostavljam postoji i dobar razlog zašto je Žaklina zaslužila titulu. Verovatno dugogodišnji radni staž i ono što sam ja uradila za sestrinstvo u principu, ali titula nije samo meni. Ja shvatim ovu titulu kao titulu koju je dobilo sestrinstvo svake godine, uvek neko mora da bude jedan od njih, jer ovo je satisfakcija svim sestrima koji dobiju titulu da rade na sestrinstvu, da neguju sestrinstvo i da edukuju mlađi kadar. Vi radite na klinici za gastroenterologiju. Koliko dugo? Kako vam izgleda dan? Ja sam u kliničkom centru 27 godina punih, 28 godine radnog staža. 15 godina sam provela u smenskom radu. Iza toga sam od 2005. glavna sestra klinike, gde sam i dan danas tamo. I kako izgleda dan? Uzbudljivo. Raditi s ljudima, s pacijentima, s sestrama. Jedan vrlo iscrpan posao glavne sestre, a pogotovo sestre u smenskom radu i sestre koje tamo rade u tercijalnoj ustanovi zdravstvene zaštite. Jer su bukvalno 24 časa uz pacijenta u toj sredini, dele sve utiske s pacijentom i dobro i loše, i to je ono što nas iscrpljuje i što se mi dajemo, ali i to je veličina naše struke, naše posla. Koliko dnevno imate pacijenata, koliko ljudi prođe uopšte kroz ambulante, ili imate neku evidenciju, neki prosek? Veliki broj ljudi prođe kroz ambulante, konkretno klinike. U proseku 100-150 ljudi prođe samo u ambulantama, ne računajući stacionar koji ima 45 postelja i jedan manji broj sestara koji pokriva tu službu kao i u celom sistemu zdravstva, ali snalazimo se verovatno zato što smo iskusni i već smo u dugotom poslu. Jako je velika odgovornost raditi taj posao. Vi ste definitivno prvi kada pacijent upozna i kada mu se sloša. Prvi ste kada neko dolazi na kliniku, uvek prvi. To jeste, nosi ogromnu odgovornost. Makoliko se činilo, doktor jeste neko ko leči, ali medicinska sestra i bez dobrog medicinskog osoblja nema lečenja, pravo. U tercijalnoj ustanovi zdravstvene zaštite bukvalno nema dobrog rada bez timskog rada. Bukvalno smo mi usmereni jedni na druge, lekari, na sestre i obrnuto. Taj timski rad mora da se gaji, jer bez tog rada nema i uzajamnog poštovanja struke sestrinstva i struke lekara, jer jednostavno da bi pomogli pacijentu moramo da imamo komunikaciju u svakom trenutku, na svakom mestu, bilo se našli u ambulanti, u bolnici, u bolesničkoj sobi, bilo gde, tako da to postoji i to mora da se gaji i jeste iscrpljujuće, jer nažalost, odnosno na dobrobit novog kliničkog centra gde ćemo dobiti urgentni centar, mi još uvijek nemamo urgentni centar i uz bilo koje doba dana i noći možemo da dobijemo hitnog pacijenta, vitalno ugroženog pacijenta gde mora da se reaguje u sekundi i sestra i lekar i svi koji smo u timu. Dobro, gradi se, ja prođem ono i uvijek vidim građevinske radnike i raduje me. E sad, rok je jasan, ministar je rekao do kraja godine mora da bude. Vi će tu dobijemo moderan urgentni centar, mislim da će i pružanje te prve osnovne zdravstvene zaštite davati, da je i sada rezultate, ali da će biti jednostavno nam na mnogo višem nivou, onako po evropskim standardima. Dobro ono izgleda, daj Bože se završi na vreme. Da, da, samo što bi ja želela da kažem da te evropske standarde bi trebalo ispuniti i po broju kadra, propratiti kadrovski i po broju sestara koji će biti upošljeni u celom toj priči, jer nažalost u ovom našem sistemu obrazovanja sestre nemaju maksimum koji imaju sestre u Evropi. Mnogo ih je manje, Žaklina, to je prva stvar. Imaju manju mogućnost obrazovanja, svoj nivo obrazovanja je negde specijalizacija, ne mogu da ostvaruju docente, treba još mnogo toga da se gradi i u sistemu obrazovanja i u sistemu zdravstva da bi sestre dobile svoj status kojim pripada, definitivno. Jer su profesionalci u svom poslu i mislim da u tom sistemu država treba mnogo da pokrene, odnosno nama sestrama je da se pokrenemo, jer 40.000 sestara to je jedna ogromna vojska Srbije koja može da se pokrene i da traži svoje pravo mesto. Jer mi u Srbiji nemamo mnogo toga što ima Evropa,
nemamo standarde, nemamo normative, nemamo delokrug rada se stara šta radi sestra sa srednjom, šta sa višom, mi to imamo, mi to u praksi praktikujemo, ali ga nemamo zakonski propraćeno, nemamo dokumentovano, treba nam istraživački radovi koji će nam to dokumentovati da mi možemo činjenicama da nastupimo i da se izborimo za ono što nam pripada. Hoću vam pozovem malo gledacu, ukoliko ste imali prilike da se susretnete sa Žaklinom na gastroklinici, ukoliko ste zadovoljni, ukoliko imate neko pitanje, ukoliko želite da prokomentarišete, danas je Svetski dan zdravlja, samo izvolite, 415-0703, nešto Žaklina na čemu stalno insistiramo u našem programu, nešto što je Tanjina i moja misija, to je dobra komunikacija. Ako već moramo kod lekara, ako već su nam onako ispražnjeni učenici, pa razmišljamo o tome da li ćemo imati para za sve lekove i terapije, suplemente i one preporuke, da ispunimo, ako već imamo muku, onda ajmo sa što manje tenzija na terenu. A vrlo dobro znamo da kad čovek dođe bolestan, nije mu ni do čega, pa još ako ga dočeka namrgođena medicinska sestra, da je stvar mnogo gora. Vi takođe znate da ste onako razapeti na 10 strana. Kako do te bolje, zdravije komunikacije? Ne kažem da je loša, ali uvek treba da bude bolje. Ja ne smatram da je loša, uvek može bolje. To je činjenica. Uvek može bolje u komunikaciji sa jedne i sa druge strane, jer u komunikaciji najmanje potrebne dve osobe. Naravno, svi smo nestrpljivi, svi smo nervozni, način u kome mi živimo i država uopšte nam to nekako nameće. Niš i jug Srbije je u tom pogledu u hendikepu odnosu na Beograd, jer imamo i malo sredstava za lekove, bukvalno dosta toga nije na listi plaćenih lekova, ali uvek se nađe rešenje za tu dobru komunikaciju, jer mislim da ipak pacijenti kad dođu u ustanovu tercijalnog značaja imaju nekako respekta više, jer kad su u bolnici, kad su u postelji, nas gledaju kao malog boga. Da, jer znaju pre ili kasnije doćete vi do njihovog kreveta. Mislim, tu su postelji su i usmereni su ka nama i mi ka njima. Da, ajmo da čujemo ko nam se javlja. Halo, dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Halo, loše, mnogo krči, mnogo loše vas, Žiko, halo. Čujemo se, sad neće krči, čujemo se odlično. Loša je veza od vas, od tuda mnogo nešto ne čuje. Da pitam... Samo pitajte slobodno. Mnogo krči, šušti, ne znam šta je. Mi vas čujemo, samo kažite pitanje. Pa hoću ja da čujem. Znate šta, ovo što sad počeli da zabranjuju nama pacijentima da idemo kod specijaliste, treba da opšte prakse zakažu u ime nas. Zašto to još nije pušteno? Doktorka moja bila kod mene danas, ja sam pod kućnu negu, i treba da idem kod neurohirurga, a ona još kaže da nije njima pušteno da mogu da meni zakažu kod neurohirurga. Recite vi meni šta je... Evo sad ću ja da vam kažem. Dakle, vi ćete morati ponovo kod izabrana. Slušajte, ja ću ja posle vas da čujem lepo, jer mnogo preko telefona loše vas čujem. Ajde, bitno je na TV-u da nas čujete, spustite lepo slušalicu. Dakle, počeo je, ponovit ću vrlo kratko, počeo je da se primenjuje novi sistem u zakazivanju pregleda. Jeste na kućnoj nezi, ali morat ćete da odete do izabranog lekara i kod izabranog lekara bit će vam zakazan termin za specijalistički pregled na specijalističkoj klinici, neurohiruškoj ili neurološkoj, gde već idete. Dakle, sada po novim informacijalnim pravima, po jedinstvenom tom sistemu, kada smo umreženi, zakazivanje pregleda kod specijalisti isključivo ide od izabranog lekara, on vam kaže termin taj i taj i vi u to vreme odlazite gde ste ranije bili kod tog specijalista. To je i bilo problema, to je počelo da se primenjuje od prošlog ponedeljka, pa sistem nije baš funkcionisao kako treba, često je padao, pa su bili nezadovoljni ljudi, ali onda su nam iz Doma zdravlja upravo objasnili kako će to sve funkcionisati i da će to biti benefit za pacijente, ali kada krene. Evo, upravo čujemo, dakle, da to još ne funkcioniše u punom obliku, a kako nam je tada objasnila Vatrica Premović iz Doma zdravlja, sestre će slati u ime lekara ili lekari specijalisti će slati izabranim lekarima Doma zdravlja raspored gde ima slobodnog termina. E, pa mi pitamo sestru Žaklinu, da li je već bilo nekih takvih relacija između vaše klinike i Doma zdravlja? Jeste, to je krenulo u praksi da zaživi u kliničkom centru i radi se na tome, intenzivno se na tome radi.
sistem, termini su već dati, javni su, svakog dana se ubacuje klinika po klinika za klinikom, ima ih dosta, verovatno danas već će biti termina na neurohiruškoj klinici, pretpostavljam, ja sam trenutno na godišnjem odmoru pa nisam kompetentna, ali je to sistem koji je stvarno, vidim i po jutarnjem programu da negoduju i pacijenti i ostali, sistem koji kad zaživi bit će mnogo lakše, bit će onda presrećni i zadovoljni, jer mi smo malo teški na promene. Bilo kakve promene, mi smo teški i nemamo strpljenja da se čekamo na sve to. Evo Domu zdravlja, kako je krenulo ono zakazivanje pregleda putem telefona, bilo je zaista jedno mesec dana i kritik i objašnjavanje, međutim, sada to dobro ide i desi se jednom u godinu da padne sistem, dva dana i onda tek vidimo ko je benefit bio kada nastane haos, kada ne možemo zakrežemo, ne radi centrala iz Doma zdravlja, kažu nije to naša centrala, povezani smo sa drugim centrom. Zaživeće i olakšaće, dok zaživi treba budemo strpljivi, olakšaće jer kod izabranog lekara odmah dobijemo termin, znamo u to i to vreme idemo, ne ovako odemo, pa čekamo, pa kad ćemo, šta ćemo itd. Baš tako, ali upravo se očekuje najviše, jel tako, od sestara koje će dostavljati te spiskove? Ne, to će raditi verovatno glavne sestre, dostavljat će svakog meseca spiskove, svaki lekar će kreirati svoje termine, kada on radi, bit će javno dostupno svima, popunjavaju se termini redosledom, tako da će biti nema korupcije, nema prednosti, nema zakazivanja preko reda i ostala priča. On će dobiti svoj papir pacijent kod izabranog lekara, javit će se u svojoj specijalističkoj ambulanti kod lekara specijaliste i iza toga će specijaliste njega uputiti u okviru kliničkog centra gde će on moći da dobije zdravstvenu uslugu ako treba konsultacija drugog specijaliste, neka dijagnostička procedura, to će lekari zakazati sami. I naravno će kod hroničnih bolesnika prednost imati mogućnost da u apoteci podignu svoje lajkove svakog meseca kad im istekne ona terapija koju su dobili do tada. Oni će već imati u svoje evidenciji, neće morati ići kod lekara primarne zdravstvene zaštite, bilo bi recepti da joj odlaze i to je još jedna dobra stvar. Tako da se sistem, ako to zaživi, a nadam se da će to zaživi jer se punom parom radi na tome, samo malo strpljenje i pacijenata i nama nije lako, mora da shvate. Jedna prelazi period. Mislim da je naša gledateljka dobila onako kompetentan, iscrpan odgovor i jasnu preporuku gde i na koju adresu. Idemo dalje, 415-0703, želite pozdravite najbolju medicinsku sestru Srbije, našu dragu Žaklinu, ili želite postavite neko pitanje ovako, pa ćemo da pokušamo da odgovorimo koliko znamo, a trudimo se da svakog dana saznamo nešto novo i da pratimo puls grada. Da. Žika malo pre u šali reče, boga mi, ako poznajete neku medicinsku sestru na klinici, možete mnogo lakše da završite posao i da dođete do lekara. Ima li istine u svemu tome ili ipak se trudite onako da prema svima budete? Dobro je poznavati medicinsku sestru na klinici. Isti tretman. Ja mislim da to na mojoj klinici ne važi, ne mogu da kažem generalno i mislim da to ne važi jer mi smo medicinske sestre entuzijasti koji radimo svoj posao profesionalno i mislim da taj posao radimo odgovorno. Jedan problem je u nama što kad mi odemo u ustanovu tercijalnog zdravstvenog zaštite i kad nam lekar da zeleni uput, što mi žargonski kažemo zeleni uput, mislimo da smo najbolesniji i najteži bolesnik jer ne znamo šta je ispred nas ili iza, nismo u sistemu zdravstva, ne znate ni vi kad biste došli u ustanovi. Tako da ako neko uđe kao hitan pacijent, ono što sam rekla da mi nemamo urgentan centar, i urgentni centar, jer pacijent recimo kod nas dijagnostičke procedure, gastroskopije ili bilo šta se sačeka, oni dobiju termine na 15 minuta, do sada je bilo kad smo mi zakazivali i svako ima svoj termin i uvek gleda to vreme da se ispoštuje. Međutim, mi nikad ne možemo da predvidimo da li će Vranje, da li će Pirot ili neka ustanova poslati hitnog pacijenta koji krvari, koji zahteva tog trenutka da se uradi dijagnostička procedura, automatski se ta lista pomera. I sad tu počinje negodovanja i ostale priče i ko je tu kriv, šta je tu kriv, a sad dok objasnite čoveku da je on ima prednost u odnosu na njega koji ne krvari, to je već procedura, ali uvek opet dobrom komunikacijom uspe sestra to sve da objasni, da ispegla stvari, da shvatimo ko je. I još jedna stvar, ja imam taj slučaj, sad desi se, da li ja, da li neko od mojih, i uvek medicinska sestra na plastičan način pojasni put. Dobiješ uput, dobiješ ono, kaže prva adresa ta, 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 ta. E to je ta, što bi narod rekao, opravnost, da brzo, kratko, jasno kažeš čoveku najjednostavnijim rečima koji mu je put za rešavanje problema. E,
Volao bi da je što više takvih medicinskih sestara, koje će na jednostav način, ja sam čuo i meni jako drago kada čujem u kliničkom centru, majko, polako, objasnit ću ti, tvoja prva adresa je tu, ideš tu, a kad se vratim uvek neko, polako, sve će to da bude jasno. E, to je ta zdrava komunikacija, možda nije na onom nivou Žaklina kao na zapadu, dobar dan, poštovana gospođa, sve to, ali nama je mnogo bliže kada, i mnogo mi je draže i toplije kada čujem to. Majko, oče, i to... Da vam kažem, nažalost, predane smo svom poslu i vrlo često te sve pacijente koje vidimo, bilo mlađe populacije ili stare, nažalost imaju sve mlađe populacije, doživljavamo kao nešto svoje. Shvatimo da su ti pacijenti mogli da budu naša majka, roditelj ili bilo ko, pogotovo ako je pacijent korektan i on topao i prijatan, tu nema mogućnosti za bilo kakav konflikt ili bilo koju priču. Kada se setite kako ste krenuli pre 20 i kusur godina, dobro, ajde završite. Ajde pa ćemo posle. Da čujemo vas. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro u programu, se slušamo vas pažljivo. Mnogo loše se čuje, dobro jutro, pozdrav. Sve televizije niške su pune i prepune sa lekari, a kukamo da nemamo dovoljno osposobljene osobe i da nemamo dovoljno zaposleno medicinsko osoblje, što je i tačno. Iz iskušenja govorim, znači gde god da odemo, svuda manjkaju lekari i nemoj da dolaze da ih ljudi grde i psuju, jer nisu oni krivi, ja njih shvatam, ovo je obilan posao za lekara, da li da gleda u kompjuter, što ne treba da gleda u kompjuter, nego treba da gleda u pacijenta. I ja to razumem, pošto sam ostarila u medicinsko osoblje, Kad imate razumevanje za sve ovo? Ali... Jeste li medicinska sestra? Nisam medicinska sestra, sinko, nego razumem, jer sve su starci po lekari, pa sad i ja dođu do to. A, da. Jeste sad dobro? I sad, hvala Bogu, zahvaljujući opet lekarima, ne šlihtam se što me posle psuju, ali hoću da kažem istinu. Ja zaključujem, vi ste jedno veselo i dobro srce i takav čovek se, evo kako ovog jutra prepostavljam, ako tako kod lekara za vas nema zime. Žile, denki i stantelej. Evo tako. Da, puno pozdrava, ali lekari nisu krivi, samo neka zaposle malo više lekari da, i neka odrede da li će da primi danas lekar specijalista 5 ili 15 ili 55 pacijenta. Ne može da se primu 5 i 55 i da bude isto. Hvala vam od srca. Sve što ste rekli, apsolutno ste u pravu. Na snazi je zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Velike probleme imamo Niški dom zdravlja. Kada govorimo o primarnom zdravstvu, velike probleme. Očekuje se da u neko dogledno vreme se omogući, pošto su ispunjene one kvote, novo zapošljavanje. Kada je reč o kliničkom centru, takođe da bi veći broj medicinskih sestara i lekara omogućio i brži i efikasniji rad, o tome malo i Žaklina. I znamo ponekada negodujemo, ali svakako da građani imaju razumevanje. Pa dovoljno da odemo do naše ambulante gde nam je nekada dežuralo dva lekara, a sada nam dežura prepodne i popodne po jedan lekar. Kada vidimo da li se žene, da li će da na kompjuteru, da li će da popunjavaju ono ili će da nas leče. Osvrnut ćemo se i na to malo, ali... Da čujemo sad vas. Halo. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Žiko. Dobro jutro. Drago mi je da te vidim i drago mi je da ste doveli ovako divnu gošću. Htjela bi da jednu molbu za kućnu negu. Toliko su smanjili doktore da doktori nemaju vremena da nama bolesnima poklone pažnju. Pa, a sestre, koliko toliko dođu, pa, ali doktori vrlo teško. Molila bi da koliko može da pomognu da se povećaju lekari u kućnoj nezi. Jer toliko znači za oboleli kad uđe lekar. To je kao najveća infuzija koja postoji. Dobro, hvala vam što ste... Ali i da što više je mnogo malo, tako da ne može ni mesečno, ni dva put mesečno da dođu da nas obiđu, da nas pogledaju, jer ima dosta koliko teških bolesnika i svega toga, jeste otidnu neko da uzme recepte, pa neko ne može da ode da uzme recept, pa ne može da donese boce, pa i to je isto problem. Pa neko hoće daleko jer ne može od autobusa da dođe, da uzme... Dobre, ali nije bilo tako, jednu rečenicu nam kažete, bilo je mnogo bolje i drugačije.
ali je bilo mnogo više lekara, pa je bilo i u hitnoj pomoći je bila tuđa kućna nega, pa sve, a sad je sve prešlo na Rajićevu sa malo lekara, sa malo sestre, i onda bi molila da se što više, makar jedno 10%, 20% povećaju lekari. Zahvaljujem. Dom zdravlja, da vidimo šta može u tom slučaju da se uradi. To je ona kuća nego u Rajićevoj ulici. Svuda je nekako problem sa ljudima, sa ljudstvom, sa osobljem. Dobro je bilo da nas sluša ministar zdravlja sad. Da. Dobro je bilo. Ajde, Žaklina, da čujemo i prvo i drugo pitanje. Komentar neki. Činjenica da nas ima malo, ali naredba države koju mora da ispoštujemo, naravno ne može da se stigne svakog trenutka kad oni očekuju. Na tom pretpostavljam, jer ja nisam kompetentna osoba koja o tome treba da komentariše, svako je svoja muka najveća i svaka služba ima svoj broj kadra, tako da primarna zdravstvena zaštita, patronažna služba očigledno treba da da odgovor na to pitanje, mi smo neka druga priča. Da, nažalost. Ali nas generalno u zdravstvenom sistemu ima malo. Kaže, medicinske sestre dođu dva puta mesečno, a lekare slabo. U domu zdravlja kažu, jedva smo se stabilizovali po onim preporukama, ja ne znam, 1200 kartona po izabranom lekaru, dok su napravili tu novu sistematizaciju, odlaze ljudi zbog starosti u penziju, ne primaju se novi i eto problema. Biće razgovor u studiju na kućnoj nezi, a posla? A posla koliko ima, pa pogledajte samo izveštaj i doktora Gostovića od jutros, koliko je posla bilo i naprasnih smrti, i uboda nožem, i ovo što nas je posebno zabrinulo... Poginuo čovjek na pešačkom prelazu. Da, i ovo što nas je posebno zabrinulo je ova smrt zbog ujeda nekog insekta. Anafilaktički šok, to bi moglo da ukazuje na šta? Anafilaktički šok je, mislim, to je opet priča za lekara, ali anafilaktički šok je posljedica alergijske reakcije na nekog alergena. Verovatno je pacijent imao neku priču ili ujed nekog insekta na koji je bio alergičan, a možda to čovjek nije ni znao, i desilo se tog smrtnog usta koji može vrlo burno da reaguje, pogotovo ako je pčela ili neka druga priča. Obično pacijenti koji znaju da su alergični na ujede, oni imaju kod sebe histaminike, imaju svoju terapiju, znaju nekako da se pričuvaju. Očigledno da je gospodin, nažalost, verovatno nije ni znao da je imao tu alergiju i da je alergijska reakcija tako. Da, baš teško. Zaista šokantno i mnogo malo vremena, to smo i ranije slušali, od trenutka kada se desi taj šok, kada se desi ujed, reakcija na tu alergiju, do hitne pomoći, bukvalno odlučuju sekunde. To sam ja čuo ovako na... Da, svaki pacijent je za sebi, svako reaguje na reakciju kako on. Idemo dalje, Vox Populi, glas naroda. Volimo ovako da čujemo, prodiskutujemo o raznim stvarima, da li možda odgovorimo ili ne istog časa, ali svakako da nam dajete volju da se borimo za neke stvari zajednički. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Mnogo vam je loš ton. Mnogo. A gde nas gledate, na kom operateru? Alo, slušite me samo kratko. Ovako, da li ste mi sad ideju da prokomentarišem kućnu negu? Loše jedno iskustvo, ne sa ljudima, nego vjerovatno je nešto u organizaciji. Najveći je problem što se često menja u sobje. Uglavnom dešavaju ljudi koji kratko borave u toj kući, kao ste lekari, onda idu dalje. Ili specializacija, tako da oni nemaju mnogo vremena da upoznaju pacijenta. Naslede onu listu lekova, dolaze u posjetu, šta im iznosite, iznesete, kažete, pokažete od lekova, na tome se završava. Ne idu duboko analize, ne idu u proveravanje trenutnog zdravstvenog stanja. E, to je, čini mi se, jedan veliki problem. Veliki problem. Ta česta promjena osoblja, verujte da se to odrazi. Ja sad posle takvog iskustva mogu da komentarišem. Hvala lepo. Hvala i vama puno na ovom javljanju. Sve su to značajne stavke za razgovor, teme za razgovor sa predstavnicima kućne nege. Nakupila su se pitanja, da. Tako da će to biti svakako tema narednih dana. To je porodični lekar. Da. E, možda kukamo, izvinite, možda kukamo na ona stara vremena, ali u onim starim vremenima, nazovimo ih komunističkim, totalitarističkim, kako god hoćemo, lečio nas pedijatar 7 godina, jedan te isti, znali smo ko nas leči, dolazio nam jedan
poštar na vrata kucao, znali smo ko nam je policajac pozornik, poznavali smo se u kraju, govorili jednima drugima dobar dan, pa sad vi vidite, imali smo ovo, imali smo ono, moramo da se vraćamo i da ustrojavamo državu i ovim stvarima da i te kako vodimo računa. Izabrani lekar, dobra institucija, dobra stvar, dobar potez, međutim, ako ja menjam izabranu lekara na svaka tri meseca, čemu popunjavanje papirića, listića i to, ja ga i ne znam. Tačno, čas je tamo, čas je ovamo, u jednoj, drugoj, trećoj ambulanti. Dobro, sećamo se starih dobrih vremena, prosto sam imao potrebu to da kažem. Apsolutno. Nego da se mi vratimo upravo našoj gošći, nekako odluta smo od teme. Doneli ste nam statu i to je onako, u stvari, pokazatelj, to je ono što vi stisnete u ruci i kažete da, ove godine sam ja ta. Upravo, možete li da nam kažete koja je ustanova je dodelila statu, dodelila priznanje vama u stvari kao najboljoj medicinskoj sestri? Statua dodela nagrade za obrazovanje sestara, statua Milane Tijanić, koju pisano Ministarstvo zdravlja svojevremeno, kad smo mi u vreme ministra Tomice Milosavljević sestre imale ipak neko zvanično mesto u ministarstvu, imali ministarsku sestru koja je se izborila u nekom delu da sestre nađu svoje mesto u državi i konstituisana je nagrada statua Milana Tijanić, koje je kasnije, kako se ugasilo nažalost to radno mesto, kako sestre nemaju faktički pravo glasa, nego nam je ministar taj koji nam omogućava da svoja prava da iskažemo. Predato je školi sa tradicijom, visokoj zdravstvenoj školi strukovnih studija u Beogradu, da oni uruče nagradu sestrama pojedincima za svoj rad, za obrazovanje medicinskih sestara, mladih sestara koji se uključuju u proces rada i uopšte u sistemu obrazovanja tih sestara i sestara u praksi, u timskom radu. Naravno, tu su morali određeni kriterijumi da se zadovolje. Gospođa Milana Tijanić daje se za životno, statua Milana Tijanić daje se za životno delo, žena je još uvek tu sa nama, mogli smo da osetimo topline žene koja je osnovala tu školu, malte ne je bilo od osnivanja. Sa 86 punih godina ona je došla da tu statu uruči meni i svim koleginicama koje su bile tu, ovo je četvrta po redu kako je dodeljena. I vama je to sigurno bila velika čast. Fantastično. Ajmo dalje. Ajde za kraj, idemo na ovo uključenje. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, pažljivo. Evo ovako, pozdrav za sve u studiju i za sve sestre. Ja sam 35 godina radila sa sestrama, nisam sestra, ali sam sa njima upoznata. I evo samo jedan pozdrav za sve sestre. Da je zdravlje najvažnije, naše sestre znaju, zato s pažnjom i s ljubavlju dečicu čuvaju. A za zdravlje dece sestra naša brine, opominje, peri ruke i zove nas sine. Da nam zdravlje bude uvek kako treba, sestre naše brinu, vole nas do neba. Medicinska sestra, medicinska sestra, heroina prava, uvek pazi na nas, pa su deca zdrava. Pozdrav za sve sestre. Hvala vam. Ja se izvinjam, ja osetio, pomislio da je kraj, pa sam vas malo omeo u poslednjoj strofici. Pa dobro, eto, nadahnuto, poetsko. Dobili smo i pesmu. Hvala, hvala od srca, ovo je još veći poklon. Divno. A to su naši ljudi, znaju oni da počaste gosta i lepim stihom i da budu onako slobodni. I jeste ovo, što se kaže, domaćinska kuća i domaćinski razgovori. I drago nam je što ste ovo jutro bili i podelili emociju i sa nama i sa gledocima i otvorili mnogo važna pitanja i teme. Hoće li vam ovo biti motivacija za dalji rad? Biće motivacija za mene, biće motivacija za sve sestre, jer ne doživljamo mi kao pojedince. Uvek je neko pojedinac, ali još uvek nam to daje nadu da su sestre opet negde cenjene, da neko zna da prepozna naš rad i da ceni, i velika motivacija i za mene i za našu ustanovu i za sve sestre pre svega, jer se mi u suštini borimo koja će sledeća biti, borimo. U nama postoji duh borbenosti, entuzijazam koji mi gajimo u praksi. Hvala vam puno još jednom i čestitke svakako na nagradi. Nadamo se da ćemo vas ugostiti još koji put, ne samo kad dobijete priznanje, nego generalno... Ja bih voljela generalno da imate više želje da ugostite sestre, jer sve misije su, što kaže gospođa, upućene lekarima, ali verujte, lekari rade svoj delokrug posla, sestre imaju svoj delokrug posla. To su dve odvojene nauke, dve odvojene totalno priče
I mislim da mnogo toga sestre mogu praktične savete tipa ovoga što kaže gospođa i praktične nastave da daju uputstva kako se okrenuti, kako praviti ranu, kako negovati kateter, kako negovati braunilu ili bilo šta što njima praktično znači u praksi. To lekar ne ume da objasni. I nema vremena jer žuri na drugu lokaciju, upravo je sestra... Lepo ja rekao, dobro je poznavati, dobro je gajiti, dobro odnose sa medicinskom sestrom. Lepo, to je to. Još jedna zdravstvena tema, zahvaljujemo na gostovanjem razgovoru. Hoćemo do Niške banje sada. Apsolutno. Žitelji Niške banje i okolnih sela ponovo će imati 24-časovnu lekarsku brigu. Nakon kratke pauze opet radi podstanica hitne pomoći, ovog puta u zgradi novootvorenog Doma zdravlja u Niškoj banji. Evo priče, a potom novi razgovor u studiju.